Grad Pirot je preuzio i ovaj deo Keja, onako, na svoju ruku, pa su nam pretili da će oni pokrenuti postupke i tako dalje, da se ne vraćamo unazad. Celi Keja je njihova nadležnost, ali eto, oni to nisu radili kako treba. Grad preuzeo jedan deo i sad se trudimo da to širimo. Dakle, evo sad je ovaj prelepi zapadni Kej sa svim ovim zgradama, sa Lidlom, dakle, jedan prostor je oživo i normalno je da se tu obrati pažnja. Tako da mi polako to širimo, nemamo dovoljno radnika, nemamo dovoljno vremena, pa nekad to malo i preraste trava, nekad ne izgleda baš najlepše, ali kažem, sve je to zbog toga što nemamo dovoljno ljudi da sve odradimo. Evo, kanal Rogoz nam isto ni u programu nije definisan, niti kod nas, niti bilo gde, to isto nešto, Srbija vode, erozija, ko zna već, evo mi ga nekoliko dana kosimo, jer to oni nisu uradili, ljudi tamo žive, treba im ipak napraviti neku uslovu.